Okej. Jesi stavio dovoljno metilamina? Jesse! Jesse! Stavio sam ja koliko treba. Možda malo više, da bude jača roba. Kužite, gospon Bijelić. Jesse, ne budi mutav, ovo je kemija. Ako fulamo nešto, ode sve u 3 lijepe. Yo, chill, šefe, ma sve je okej. Biće tebi okej kad će laboratorij odletet u zrak, Jesse! Šta? Ko je sad? Ja i ovi novi telefoni, nikako da se naviknem. Halo? Dobar dan, jeste vi onaj kojeg zovu Meštrović? Da, taj sam. Čuo sam da prodajete robu, ali ono baš dobru, jako dobru. Pa dobro si čuo, najbolja u cijelom Los Santosu. Da, odlično, ja bi onda uzeo jednu cijelu kutiju tih čuda. Pare nisu problem, spremne su. Cijelu kutiju? Znači... Jesse, ovaj lik će uzeti cijelu kutiju metha. Cijela yo! Odlično, može gospodine, imamo dogovor. Super. Lokacija? Aha, pa možete mi to dostaviti na adresu? Gospodine, ne možemo tako. Ajde onda na trg, to nije daleko od mog stana, evo možemo... Gospodine, ne smijemo ovaj posao tako na otvorenom obavljati. Moramo negdje diskretnije gdje nema toliko ljudi. Pa, nađemo se onda u nekoj uskoj ulici, može? Uskoj ulici? Koja ulica, gospodine? Ima na 1000 ulica u Los Santosu. Aha, da, pa može ona pored trgovine tamo u downtown Vinewoodu, a? Jedna jedina trgovina je tamo, ne brete fula. Aha, može, ajde. Ajde, nađemo se tamo za sat vremena i daj nam neki signal da znamo da si to ti. Ali, nemoj biti sumnjiv, okej? Nemate brige, gospod Meštrović, ja sam jako profesionalan po tom pitanju, tako da vidimo se za sat vremena, bok! Vidimo se... budale, jesi ti čuo o... Gdje je sad ovaj majmun nesto? Joj, šta me sad... Joj, opet taj proljev! Joj, ko sad zove? Jesse! Jo, to sam ja! Jesse! Šta, gdje sam? Na važno sam mjestu, šta je? Joj, opet si na WC-u, ajde, požuri, moramo srediti robu za klijenta. Joj, ne može to malo pričekat? Šta pričekati, Jesse? Dogovorio sam se s čovjekom za sat vremena. Dolazi vamo, trebamo sav med staviti u kutiju. Dobro, ajde, evo me, dolazim, ajde. Ne, fuck, joj, pao mi je mobitel u školjku, bitch! Joj! Sole mio, yo tu tu tu, du du du, ya na do. Jesmo blizu, gospon Bijelić? Sad ćemo, Jesse, nije daleko, strpi se malo. Joj! Evo nas, tu smo, odmah iza ugla. Super. Ej, yo! Stari moj, žvak je samo za cent, yo, pa moram uzeti. Okej, evo ga. Ajde, daj mi ovu rozu, bitch. Opa, to, roza, znanost. Okej, idemo. Jesse, ne glupiraj se, može doći svakog trena sad. Evo me, idem, chill out. I šta sad? Sad čekamo. Fuck, već je prošlo sat vremena. Aj, brzo. Ajde, samo da ne zakasnim. Pa dobro, di je on? Već sam i žvaku cijelu pojeo. Šta si Strpi se, Jesse, sad će doći. Aj, trči! Sorry, prolaz. Aj. Sve okej, dobro sam. Okej, tu sam. Joj, pa di je?
Vidi ovo klošara. Šta? Ko je ovo budala? To je taj Meštrović, jel da? Joj, moram neki signal napraviti. Joj, šta? Jel nas on to gleda? Ako samo odem prema njima... Ne, to je sumnjivo, joj, da trčim, ne, to je još gore. Joj, kak da napravim taj signal? Svima sam sumnjiv, ne, joj. Kak da im se približim, joj, ako idem ovako... Već je ljudima čudo što u mantilu hodam. Šta radi ovaj? Okej, imam ideju. Hej! Došao sam kupit me. Joj, to je naš klijent. Joj, ja ne vjerujem. To je to. Ajde samo da mu prodamo robu i to je to. Dobar dan, gospodo, ja sam stigo. Vi ste Meštrović, jel da? Da, to sam ja. Jesi ti donio pare? A, kako da ne, imam, evo, 5 milijuna spremno u koferu. Jo, to je puno više nego što si trebao to... Jesse, šuti. Da, sve sam donio, nego mene zanima roba. Jel u ovoj kutiji, kako smo se i dogovorili? Da, naravno, sve je u njoj i sadrži najčišći kristal na Balkanu. 99,1% čistoće, buraz. Opa, ne znam šta to znači, ali zvuči dobro. Hoćeš možda free sample za probu, a? Jesse, ne nudimo uzorke. Kako da ne, može naravno. Da, to je ta vaša roba, plavi kristali. Joj, a ček, kak je ovo čisto? Kakvih 99%? Gle mrlje! A ne, to je na vrećici, sorry. Samo probaj, jo. Okej. Ajde, probaj. Ajmo onda jedan. Okej. I, šta kažeš? Nije loše. Dobro je. Nije loše? O čem ti pričaš? Ovo je najbolje ikad. Pa, gle, nije me baš diglo kao što sam mislio. Kako nije? Jesse, nisi mu trebao dati. Sad će, samo polako. Gle, ako roba neće dati nikakav efekt, ja neću dati pare. Wow, what? Šta? Oh my god, ovo je brutalno, daj to vamo! To. Joj, ljudi, u drugu dimenziju ste me poslali s ovim. To je to, Jesse, kupuje. To je to, Čili u prahu radi čuda. Da, Čili. Šta? Koliko sam sad nabrijan, To je to, dečki. Ajme, ko je to skuho? Ko je skuho? Ja sam, naravno. Pa, malo sam i ja pomogao. Ne, svaka čast. Ovo je odlično. Da. Tako da evo, kupujem. Odlično. Ajde onda da odradimo taj posao. Da. Evo. Jesse, ti pripremi kutiju. Evo, izvolite, gospodine Meštroviću. Zahvaljujem. Uj, koliko sam na hajpanju. Evo tebi roba i uživaj, stari. Nice, hvala vam puno na suradnji, dečki. Ništa, nadam se da ćemo se još vidjet. Yes. Nego, samo da te pitam. Da? Šta će tebi cijela kutija toga? Spremaš party ili nešto, a? Ma, da, party za vikend, doći će ekipa, da, totalno nije ovo samo za mene. Jo, brutala, stari, pozovi mene kad bude. Da, ništa, vidimo se. Kakav lik. Ako ovome mozak ne stane od predoziranja, onda mu je već stao. Evo nas. Eto nas. Ajmo otvorit. Okej. What the... To je to, Jesse, jesi vidio? Tako se radi posao. Da. 5 milijuna ovdje nama na stolu. Čekaj, zove netko. Halo? Gospodine Meštrović, vi ste? Joj, opet ovaj. Da, ja sam. Jel dobra roba? Jel to... Dobra roba? Jel vi mene zafrkavate? Otvaram kutiju, a unutra šećer.
bijeli kristalni šećer. O čemu vi, gospodine, kakav šećer, nemoguće. Mora da je neka greška. Kakva greška, ja sam platio 5 milijuna dolara za dijabetes. Gospodine, budite smireni, sigurno postoji neko objašnjenje, riješit ćemo. Jo, ja sam mislio da ću letjet po plafonu, a sad će mi do plafona samo šećer skočit. Za Boga miloga, Jesse, otkud šećer u kutiji? Jo, kakav crni bijeli šećer, kutija je bila puna meta, nisam ništa dirao. Jesse, pa ja ću tebe ubit, prodali smo liku šećer za 5 milijuna, di je Nestometh? Jeste možda za kavicu? Može, baš sam si ju zaželio. I tak sam ti ja bil u drugom svjetskom, ja. 50 aviona ratnih sam srušil i 10 tenka zaustavil golim rukama, ja. Ja, si pa nešti mene lagal, možda ti to kod drugih ide, ali kod mene ti to ne pali. Nego, Dragica, kaj pa si se ti tak stisla blizu mene, pa znaš i sama da ja dobro čujem. Ma nije to zbog toga, nego je ovaj dedo pored mene već 5 put prdnul. Daj malo glasnije, Dragica, kaj si rekla? Jeste i vi možda za kavu? Ti bokca, kava, da, može kava, da. I slobodno onim damama daj, na moj račun. Ajmo, breakdance! Čoveče, kako dobra kava! Ajde, Štefan, mešaj! Ajde, vrti se! 1, 2. Kako se dobro osjećam, idemo! Uvaženi, nisam kretal od osnovne. Jesam ja lud, jel ti vidiš šta ja vidim? Vidim i tekako. Pa šta je sad ovo? Joj, da nije možda do onog novog šećera kojeg su dostavili. Ha? Kakav novi šećer?